Kraj nedelje za zaposlene u javno-komunalnom preduzeću Čistoća početak je vakcinacije, jer ovo je prvo preduzeće sa teritorije Staropazovačke opštine odakle su radnici kolektivno došli na imunizaciju. Napravili smo organizaciju i to je jedino što vi kažete javno preduzeće koje je prijavilo svoje radnike da se dođe da se vakcinišemo protiv COVID-a. Znači danas je prva grupa koja dolazi. Za sad imamo 60 prijavljenih. Ja sam se prijavila i preko sajta, ali pre je stigao poziv preko firme, tako da svejedno bitno je da smo vakcinisani. Znači, prijavila sam se i preko sajta i majku sam prijavila preko sajta i sve krvo, tako da oni su već završili. Došli smo svi zajedno, kući su se svi prijavili i to je to. Kako vi gledate? Na sve da se vakcinišu, da se ova korona više smiri. Važno je da svi budu prijavljeni preko portala e-uprave, a kolektivna imunizacija zaposlenih u javnim ustanovama, firmama i preduzećima je moguća. Međutim, u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj kažu da se sve mora prilagođavati i organizovati u skladu sa količinama cepiva koje im je na raspolaganju. Mi smo sad krenuli sa Čistoćom, međutim, za sada to ne može da bude pravilo. Ajde, krenuli smo od ovog, vidjet ćemo kako će da funkcioniše. Mi zavisimo od broja vakcina koje nam donesu. Evo, sad se ukazala prilika, imamo nešto više kineskih vakcina, tako da je moguće da u dogovoru sa direktorom da smo uspeli tih 50-ak radnika da vakcinišemo. Vakcinacija uz poštovanje mera prevencije protiv koronavirusa jedini je način da se zaustavi epidemija, kažu lekari. Razmišlja se i o tome da lokalna samouprava pošalje spiskove i na svoje nadležno ministarstvo. Imamo dosta ustanova čiji su zaposleni u kontaktu sa ljudima i stvarno je potrebno, da ne kažem neophodno, da se zaposleni vakcinišu. Znači, u skladu sa tim koliko ćemo imati vakcina, mi ćemo pokušati da vakcinišemo i tako organizovano. Od prijavljenih 60 zaposlenih u Staropazovačkoj Čistoći, prvog dana kolektivnog vakcinisanja cepivo je primila polovina, a sljedeće nedelje preostali.